Dobar dan, ljudi. Ja sam Sinić Svetislav, dolazim iz Centra za IT edukaciju i nekih 13 godina kako mi ljude u Srbiji obučavamo da se bave IT-em. Počeli smo od toga zato što bio sam profesor u školi kad je jedna traktorska prikolica pala preko mog učenika i onda smo hteli njega da osposobimo da radi kao programer, a trebalo nam je ovo udruženje građana da bi konkurisali za sredstva da mu kupimo laptop. I onda smo godinama radili, preko 400 osoba sa hendikepom smo preveli u IT, što je veoma težak zadatak, razumete, zato što imate ljude koji ne vide, ne čuju, imaju cerebralnu paralizu i ti od takvog čoveka praviš nekoga ko za 4-5 godina ima platu 1.500-2.000 evra i više. Sad zadnjih godinu, dve, uglavnom radimo sa darovitom i talentovnom decom, radimo sa decom iz matematičke gimnazije, sa studentima elektrotehnike, matematičkog fakulteta, sa darovitom decom, studentima sa saobraćajnog fakulteta. I došao sam ovde zato što mislim da u nekoj perspektivi vi ćete morati da radite sa veštačkom inteligencijom. Znači, morat ćete da znate veštačku inteligenciju, možda nećete morati da je razvijate, ali ćete biti njeni korisnici 100%. A nekako mislim da je bolje da se malo zaletite istorijski, da vidite kad je to razvijeno, zašto je to nastalo, pa kad se malo zaletiš, malo dalje možeš i da skočiš. Mašinsko učenje, početci se vezuju, ne biste verovali, ali za nekih 17. vek. Jeste vi čuli za ovaj, danas se taj grad zove Vroclav. Jeste čuli za grad Vroclav u Poljskoj? Jeste, okej. Ranije se taj grad zvao Breslav. I taj grad je bio zgodan za ovaj eksperiment. U njemu je živeo ovaj pastor Kaspar Neumann, sveštenik, kome je više dojadilo da kad neko napuni 41. godinu, dođe kod tog pastora i kao, ja oče, molim vas, molite se Bogu za mene svaki dan, jer je 41. bila baksuzna godina. I svi su mislili, kad napuniš 41. da se izljubim sa familijom i da čekam kad ću da umrem. Razumete? Vladalo je neko sujeverje u narodu da sa 41. umire se. Imali su faktički, ako preživi 41. onda imao je sreće, ali 63. neće. Razumete? Znači, bile su neke 3 baksuzne godine, 41., 63. i 84. 5. to nije ni bitno, kad su mislili da se umire 100%. I onda je on rešio da ili dokaže to sujeverje ili da ga poništi. Kako? Tako što je počeo da zapisuje kad se ko rodio i kad je ko umro. I jedan od rezultata tog njegovog eksperimenta je da je dokazao da je 41. godina isto kao i svaka druga godina. Vidite, on je ovako skalirao. Prvu godinu napuni njih 1000, drugu godinu napuni njih 855. 40. napuni 445, od ovih 1000, 41. 436, 42. 427, znači sve je normalno, razumete? Ono što hoću da pogledate s ove tablice, znači ovo je tablica smrtnosti u ovom gradu Breslavu. Prvo pitanje za vas, da li je ovo moglo da se odradi u Londonu ili Parizu? Što? Veliki grad, super, ali zamisli da je onda on rekao, pa ne mogu ja sam, ajde da se organizujem sa još 10 sveštenika. Da li je samo to što je veliki grad problem ili ima još jedan problem? Bravo. Znači, šta je fora? Migracije, ljudi dolaze, odlaze, znači, a u ovom gradu Breslavu, verovatnoća kad se rodiš u njemu, da ćeš u njemu umreti, je skoro bila sigurna. Razumete? Ko je tu? Rodio se, taj tu i umro. A retko ko je dolazio? Bilo 30.000 stanovnika i bilo je koliko toliko izolovano i zgodno za eksperiment. Razumete? Druga stvar što hoću primetiti, to je da vi imate sad oko 16 godina, otprilike, 16-17 godina, recimo, to je moja procena. Pogledajte, od 1000 dece, 17. rođendan dočeka njih 661. To znači, bez vakcina, bez medicine, bez higijene, ovaj ovde deo ne bi bio. Ne me razumete? Znači, takva je bila proporcija. Majka koja rodi 3 dece,
daj Bože da dvoje doživi 18. Znači, hoću samo vam pričam koliko je... Upad. Koliko je bitno razvoj medicine i sve ono što ona donosi. Onda on u jednom trenutku rekao, da li postoji primjena ovoga, ceo život je numerisao, brojao, zapisivao, da li ovo ima još neku svrhu ili da pobije jedno narodno verovanje. I šta onda uradio? Poslao je ove tablice svoje, poslao jednom matematičaru Leibnicu. A taj Leibniz je rekao, ovo nije za mene, ovo je za Haleja. Hale vam je astronom koji ima onu svoju kometu, Halejeva kometa. Ok. U tom trenutku Hale imao neki drugi problem, a to je engleski kralj William III je u tom trenutku vodio neki 9-godišnji rat. I za rat vam trebaju dve stvari. Koje? Ljudi da ratuju i to jest pare. Jer s tim parama ćeš kupiti oružje, hranu, šta već treba, razumete? On je morao da obezbedi pare, ljude je imao. Kako je htio da obezbedi pare? Uvezao je jedan finansijski instrument iz Holandije tadašnje, gde ti, kad uložiš 14 puta veću sumu, dobijaš tu 1/14 svake godine. Da vam prevedem. Evo, recimo, na današnji dan. Zamislite da ti neko kaže, daj mi 14.000 evra, a ja ću tebi svake godine da dajem 1.000 evra do kraja tvog života. Jel ima neko ovde ko ne bi pristao na taj dogovor? Znači, ti meni daš 14.000 evra, a ja tebi dokle god si živ, svake godine 1.000 evra. Nemam 14.000 evra. Dobro, to je prvi problem, ali teoretski, zamisli da imaš. Da li bi pristao? Da imam Pristao bi. Šta? Ti ne bi. A koliko planiraš da živiš? Razumeš? Znači, gde je bio problem? Bio je problem što njemu su se ovakva populacija, svi su dotrčali i rekli, evo ti, razumete, evo ti 14 zlatnika, 104 zlatnika, koliko imao, razumete? Ali niko ko imao 80 godina nije došao i rekao, niko ko imao 80 godina nije došao i rekao, evo ti 14.000 funti da mi ti daješ 1.000, jer verovatnoća da preživi je mala. Šta se dešava ovde? Dešava se da ti jedan problem rešavaš, pokušavaš da rešiš univerzalno. Imaš isti pristup i za nekog ima 15 godina i za nekog ima 80 godina. To vam je isto kao kad prođete pored radnje, a unutra je izlog, pa sad imaš jaknu. Taj izlog je za sve isti. Sad većina nas kupuje online. Kako se zoveš, izvini? Jovan. Kako? Jovan. Jovan. Evo, šta mislite? Kad Jovan ode na web shop neki, ja sada ne reklamiramo neki, i ja kad odem, da li Jovan i ja dobijamo istu ponudu? Ne. Ajmo dalje. Zašto? Zato što taj web shop zna, on je segmentirao svoje potrošače. I on zna da ja sam u kategoriji od 40 do 50, koliko imam para, koliko trošim, kakve su mi običaji, navike, sve zna. I zna koliko Jovan ima godina, šta ga interesuje i tako dalje. Kapirate? Ajmo dalje segmentacija. Šta mislite, da će Jovanu da bude ista ponuda ujutru i uveče? Neće. Da će biti ista cena ujutru i uveče? Kapirate? Posle 9, vi ste impulsni kupci. Posle 9 uveče, najčešće kupujete stvari koje vam ne trebaju. Kapirate? Ja, vidi, lupam, ove šljokice sa zvezdicama, ovo ono, pa devojke kupuju, sutra kad stigne, ne znam šta će s tim. Šta mi je bilo da kupim u 10 uveče tako neku glupost? Razumete? To tako ide. Šta sam htio da vam kažem? Taj engleski kralj je kao ovaj izlog, tako je rešavao problem, univerzalno. Onda se pojavila statistika, moderno to je data science, i rekao mu, ne možeš tako, moraš da gađaš nekako preciznije.
Znači, više se problemi ne rešavaju bagerom. Sada imaš probleme koje rešavaš sa pincetom i pipetom. Razumete? Na drugu decimalu gađate, na treću decimalu. Odmah da vam kažem jednu stvar. Na primjer, mi smo dosta sarađivali sa gaming industrijom. Bio sam na predavanju čoveka koji je radio u Vinči kao matematičar i radio kao profesor na matematičkom fakultetu. Onda se 99. našao u Njujorku za vreme bombardovanja i odustao da se vraća u Srbiju. Pritom je imao neke svoje iskorake u statistici, dao je neke svoje nove teorije u jednoj matematičkoj grani. Me kapirate? Zamislite nešto što postoji 3000 godina i ti da budeš toliki veliki genije da možeš da napraviš iskorak. Pre tebe je Tales, Pitagora, kapirate? Što smo već pomenuli, Newton, i ti napraviš korak dalje. On je 99. završio u Njujorku i počeo da radi za ovu gambling industriju. Razumete? Znači, za onaj jednoruki džek. Šta je suština? Ti u određenim državama u Americi imaš zakon da moraš da vraćaš 80% ili 90%. Znači, ti kad uložiš 100 evra, ne znači da će on tebi da vrati 90 evra. Ali u nekoj sumi, posle mesec, dva, na 100.000 evra on vraća 90.000. 10.000 je zarada tog kasina, ili gde već trži taj jednoruki džek. Razumete? Pazite ovo. Ja sam neko ko proizvodi tog jednorukog džeka i nisam siguran da ću da budem baš precizan da vraćam 90%. Šta ću ja onda da uradim? Ja ću kažem, ma nek vraća 95%, baš me briga. I meni je i 5% dovoljno. Onda se pojavio taj naš statističar koji je unapredio taj njihov sistem da oni budu sigurni da će da vraća 90%. I šta se onda desilo? Oni su, zbog nekih marginalnih verovatnoća, kako on to došlo, to nama objašnjavao, razumete, oni su digli sebi profit 15 puta. Tu pozadi ima jedno dugmence gde on može da ga spusti na 30%. Jel imate neku ideju kad ga spusti na 30%? Čisto to sam čuo, čisto vam ispričam. Ne, ali ima, pametno je, ali ne možeš, zato što moraš da vraćaš 90%. Država te forsira. Znate kad? Kad ga staviš na onaj kruzer, pa kad on uđe u međunarodne vode, nema nikakvog zakona, ti ga spustiš na 30%, tamo neki penzioneri koji su došli, šta će dosadno im, i samo troše pare. I onda on vraća samo 30% koliko da bi ti ljudi ipak razmišljali da nešto dobijaju. Kapirate? Šta hoću vam kažem? Sistem je postavljen tako da ne možete da dobijete u kasinu. Znači veća manja. On tek kad ti odigraš, on tad odluči da će ti da ili neće ti da. Znači nije on već rešio da će biti veća pa ćeš da ubodeš. Me kapirate? Nego ti kad odigraš veća, on kaže aha, ja moram da vratim 90% u nekoj perspektivi i sad ću da mu dam da bude manja ili veća. A on zna već šta si ti odigrao. Me razumete? Takav je softver. U kasinu 37 onih slotova, ali tako, imate 36 crnih i crvenih, samo jedna zelena. Na toj jednoj zelenoj kasino zarađuje. Me razumete? Verovatnoća je na njegovoj strani. Ne možete da ga dobijete. Ti igraš na crno ili igraš na crveno i nije verovatnoća 50% ćeš dobiješ. Kapirate? Zato što imate onu 1/37 koja gura ka kasinu. Okej. I šta je bitno nekako iz ovog da zaključimo? Kad ste u nekom odnosu koji nije fair, kad je igra tako postavljena da nije fair odnos, vi ne treba budete u tom odnosu. Zamislite da se sutra zabavljate s nekom devojkom, ti je zoveš 100 puta, ona tebe nikad ne zove. Nije fair, ne treba budete u takvom odnosu. Da se vratimo mi na ovo mašinsko učenje. Znači, problem je bio što su oni hteli da ponude za svakoga isto. A onda su došli statističari i rekli ne može tako. Nego kad neko dođe sa 15 godina, on mora da 30 puta veću vrednost nego što će dobijati. A ovaj koji dođe sa 80 godina, dovoljno je da da 3 puta veću vrednost nego što će dobijati. Kad mu dođe Jovan sam, to je kocka. Jer mi ne znamo koliko će on živjeti i tako dalje.
Ali u teoriji velikih brojeva, kad dođe 100.000 njih, razumete, tu statistika ne greši. Kapirate? Tu više nije kocka. Tu statistika tačno zna koliko će od njih 100.000 da dočeka 19. i 20. i tako dalje. Me kapirate? To je sve tako trajalo, statistika se razvijala zajedno sa osiguranjem. Pored osiguranja života osiguravali su vozove, brodove, zgrade i tako dalje. U kom smislu? Ja napravim Titanic, ulupam u njega, 50 miliona funti i pošaljem ga preko Atlantika. Ako Titanic potone, ja sam gotov. Razumete? Ali ako ja plaćam neko mesečno osiguranje, ja pripadam nekoj zajednici rizika, svi mi koji plaćamo, pomažemo nekome ko potone. Da može ponovo da napravi neki novi Titanic, jer je dobio od osiguranja pare. Osiguranje dobija, recimo, da vam kažem, recimo, svi znate za ovo auto obavezno osiguranje. Svako auto koje je na putu mora da plati auto obavezno osiguranje. Zašto? Zato što ako mene, koji sam pešak, udari neko auto, ja moram da dobijem neku nadoknadu da bi mogu da preživim zato što neću raditi ili tako dalje. A ne želim da rizikujem da će da bude neko ko ima para, nema para i tako dalje. Nego mene plaća osiguranje. A taj koji vozi kola mora da plati auto obavezno osiguranje, zato se zove obavezno. Osiguranje sme od polise, koja iznosi recimo 100 evra, da tako kažem, sme da uzme 11,45%. To je trošak osiguranja. Sve ostalo ide na ove štetne slučajeve, čisto da znate. I mi smo onda svi pešaci na ulici, smo na neki način bezbedniji, zato što znaš ako te neko udari da nećeš, dobit ćeš nešto da preživiš dok se ne oporaviš. Šta se onda desilo? Desio se Drugi svjetski rat. Pojavili se drugi problemi. Sad nije više ja sam došao kod tebe, koliko treba ti dam para da bi ja dobio mesečno ili godišnje neke pare nazad. Sad nebom lete rakete, lete avioni, ja sam neko ko sa onim višecevnim mitraljezom treba da iskidam. I sad leti gore raketa i ja sad, gde ću da je gađam? Ne mogu da je gađam tu da je vidim. Jer tu da je vidim, ako je gađam, dok moj projektil ode do gore, ona je već otišla. Šta je posao bio ovog statističara? Da predvidi koliko će ovaj da živi, tako je. A šta je sad posao? Opet da predvidi. Šta? Gde će ona da se nađe? Da kapirate? Znači ovde, s ovim, da će neko da živi 19, 20 i tako dalje, predviđaš koliko će neko da živi. A ovde predviđaš gde će raketa da se nađe, ili avion i tako dalje. Ovde imamo u suštini sada jedan novi problem, a to je, došli ste kod mene, koliko treba ti dam para, pa da mi daješ svaki mesec, ne znam koliko, ja kažem, sačekaj, sedi tu, popi kafu, papir, olovka i ja rešavam logaritme, rešavam jednačine i tako dalje. I posle 2 sata kažem, gledaj, daj ti meni 14.000 evra, ja ću tebi 1.000 evra godišnje i tako dalje. Ovde pojavi se raketa na nebu, sad zamislite, ja ti kažem, za 2 sata ja ću ti kažem gde će ta raketa bude. Pa ja znam gde je ta raketa za 2 sata. Ona je na nekom našem aerodromu, ona je na nekom našem mostu. Šta će mi za 2 sata gde je raketa? Meni treba u sledećoj sekundi gde će da se nađe. Znači ja ne mogu više da rešavam taj problem sa papirom i olovkom. Sa čime ću da rešim taj problem? Šta mislite? Šta su morali da naprave? Bravo. Eto, znači morali su napraviti računari. I računari su to napravljeni. Da rešavaju te složene probleme vrlo brzo. I onda ti računar kaže, gađaj u ovom pravcu, u ovom smeru, digni toliko azimut i šta već sve. Tvorci savremene, faktički, kibernetike, inače, kibernetika je, pošto Francuzi su hteli, oni imaju neko svoje strast da sistematizuju stvari. Jedno od tih, recimo ovaj sistem internacionale, za dužinu biće metar, za masu biće kilogram, razumete? Oni su sve volili da sistematizuju. Tako su i sistematizovali nauku. I odvojili su nauku kibernetika da bude nauka za upravljanjem državom. I odvojili su reč koja u tom trenutku uopšte nije postao ni jedan kibernetičar na svetu. Pa su oni predvideli, treba će nam nauka kibernetika u nekoj perspektivi, u nekoj budućnosti. I onda su Norbert Wiener iskoristio, pošto postoji već reč kibernetika za nauku, iskoristio je da napravi novu granu nauke koja se bavi u principu upravljanjem
robota veštačkom inteligencijom, tako sumiram. Kad su napravili računar, odmah su rekli, čoveče, ovo možda bude inteligentno. Prvi problem koji morate da rešite ako pravite inteligentna bića je da rešite nešto što je univerzalno za sve nas, a to je logika. I daću vam jedan primjer, može. Jovane, može. Hoćeš da izađeš napolje i taman si se obukao i ja ti kažem, Jovane, pada jaka kiša i duva jak vetar. Jovan taman se spremio, uzima kišobran, ja mu kažem duva jak vetar, on gleda onaj kišobran, ne vredi. I uzima kabanicu. Izađe napolje. Pada kiša, a ne duva vetar. Da li sam te slagao, Jovane? Da. Jes. Kapirate? Ovo je univerzalna logika koja za sve nas važi. A da sam ti rekao pada jaka kiša ili sneg i ti izađeš napolje i pada kiša, ja sam te slagao? Ne. Kapirate? Sa ili dovoljno je da je jedno tačno, rezultat je tačan. Okej. I onda su oni htjeli da kažu, ajde da vidimo, da rešimo te logičke probleme. Da vidimo da rešimo tu elementarnu ljudsku logiku. Ako hoćete da pravite veštačku inteligenciju, najbolje je da imitirate ljudsku. Zašto? Pa ako hoćete da budete uspešni, s kim ćete se družiti? Sa uspešnima. Učite po modelu. Ovako izgleda naša nervna ćelija, neuron. On prima signale iz spoljašnjeg sveta, obrađuje ih i provede dalje ka sledećim neuronima. I evo sad, ja tebe opet, Jovane, pitam. Da li ti, Jovane, osjećaš neki pritisak? Pa ne znam. Pazi, ja vam kažem, Jovan trpi pritisak, a ga ne osjeća. Koji pritisak sad trenutno trpi? Pa trpi vazdušni pritisak. Ali, zamislite da sad vaše nervne ćelije vama šalju signal, evo ga vazdušni pritisak, pa taj mozak bi poludao. Da me kapirate? Znači, ta nervna ćelija zna, ima neki svoj prag kad provede, kad ne provede. Znači, u ovom našem modelu neurona koji budemo pravili, on će imati neke inpute sa strane i imat će neki svoj prag kad će da provede dalje ili neće. Važi? I to izgleda ovako. Ovo su vam logička kola koja smo napravili sa neuronima, našim veštačkim. Važi? Kad sve ovo sabereš, a reći ću vam šta tačno, ako je veće od nule, ovaj neuron ispali jedinicu. A ako je manje od nule, ne aktivira se. Ok, znači da bi se aktivirao ovo x1 puta omega 1, plus ovo x2 puta omega 2, plus ovaj bias. To je taj neki prednapon naše ćelije, da li će da reaguje ili neće da reaguje. Kad sve to sabereš, ako je veće od nule, izađe jedinica. Ako je manje od nule, ne aktivira se, ostaje nula. I sad gledajte, ja sam rekao Jovanu pada kiša i rekao sam Jovanu da duva vetar, Jovan izađe napolje. Istina je da pada kiša, to je kec. Istina je da duva vetar, to je kec. 1 puta 1 plus 1 puta 1 je 2, minus 1,5, to je 0,5. Veće od nule, on izađe ovde kec. To je ono da ga nisam slagao. Izađe napolje, pada kiša, ne duva vetar. 1 puta 1 plus 0 puta 1, to je 1. Minus 1,5, to je minus 0,5. To je manje od nule. 0, slago sam te. Razumete? Znači, ja sam ovako modelovao ne, kao negaciju. Je li okej? Ne kola. I pokazalo se da neuroni mogu, ovi veštački, ljudsku logiku savršeno da reše. Međutim, imaš sljedeći problem. Može neko da mi da definiciju ove flaše? Pritom, kažem vam, flaša koja je najjednostavniji, pogledajte, nema šta je jednostavnije da opišete. Nisam vam rekao kompjuter, nisam rekao radar, nisam rekao automobil i tako dalje. Znači, flaša. I ti sad kreneš. To je nešto valjkasto i ima čep gore i ima ili, kapirate, vi pokušavate sa i ili da date definiciju flaše. I ja vas pitam, da li možeš, Jovane, da opišeš ovu flašu sa pravilima? Da li je to samo valjkasto? Znate za neku flašu koja nije valjkasta? Ali tako? Znači, i onda kažeš, aha,
bajkasto ili da bude kvadar, ili, kapirate? Ja dođem posle godinu dana ovde, vi niste uspeli da definišete flašu. Zato što tamo neko u Kini napravi flašu koja je ko krofna. I ti vidiš da je to flaša, a u tvom spisku pravila ne postoji definicija za takvu flašu. Znači, ne možete po pravilima da definišete probleme, posebno ne složene probleme. Ali kako dete zna da je ovo flaša? Tako što sam mu pokazao 100 flaša i govorimo, tu je flaša, ovo je flaša, ovo je flaša. I on je nekako uspeo u svojoj glavi da napravi neko kolo neuronsko koje detektuje flaše, našao je neki generalni zakon šta su flaše. Tako ćemo i mi da ponašamo. Imate neko Hebbovo pravilo. Hebb je bio psiholog koji je otprilike video da kad god neko vidi ovu flašu, isti jedan deo neurona se upali. Kao što sam ovde rekao, kao što ovde provedu, razumete? Tako i u mozgu, kad god vidiš flašu, jedan isti deo proradi. Ok, i onda on govori, ovi neuroni koji zajedno se pale, oni zajedno i rade nešto. I tu neku filozofiju su hteli da oponašaju i napravili su neuronske mreže. Šta su neuronske mreže? Pa isti oni neuroni veštački su napravili, samo ih ima milijarde. I šta je ovde problem? Ovde je problem, ja kad napravim ovu neuronsku mrežu i dam svim ovim težinama da budu jedinice, ja ovo moram da uradim. Ovde je recimo flaša, ovde, ako je detektovao flašu, ovde će izađe kec, sve ostalo će biti nula. Ako je detektovao čašu, ovde će bude kec, sve ostalo će biti nula. Znači, evo, ja detektujem, ja pravim neuronsku mrežu koja može da detektuje neki pribor koji može se naći na stolu. Ako je viljuška, ovde je kec, sve ostalo nula. Ako je kašika, ovde je kec, sve ostalo nula. Razumete? I šta ja moram njemu, kao što dete učim, tako moram da učim i ovu neuronsku mrežu. U početku ona je apsolutno glupa. Ja vam pokažem flašu, on ovde izađe kec sa sve nula. Ja kažem, nije to čaša, ovo je flaša. Ovde mora bude kec, na drugom mestu. I onda, šta onda radi mašinsko učenje? Mašinsko učenje nije ništa drugo u ovom primjeru, nego da ti ove koeficijente, pazi, ovaj neuron je povezan sa ovim, tako dalje. Svuda su, sve ove veze imaju jedinicu kao težinu. Mašinsko učenje se odnosi da ti ove težine malo promeniš dok ne dobiješ ovde na izlazu za ovaj ulaz da dobiješ ovde jedinicu koji detektuje flašu. Pa onda daš neku drugu flašu, pa on opet nešto pogreši. A ti mu kažeš ne, prekalkuliš i ponovo svoje težine i ovo je flaša. Pa treba dobiti opet ovde jedinicu. I ti mu ne daš 5, 10, 50, 100, daš mu 10.000 slika. I on na osnovu tih 10.000 slika nauči šta je flaša. I onda ti to pustiš u upotrebu, pustiš u industriju i dođe 10.000 prva slika flaše, koja nije među ovih 10.000 i on zna šta je. Kao što je dete generalizovalo i naučilo šta su flaše, tako će i ova veštačka inteligencija da posle 10.000 slika zaključi šta je. Našao je neko pravilo koje mi ne možemo da opišemo. Samo na osnovu podataka on zna da zaključi šta je flaša. Istorijski gledano, 60. godina su napravili prvu mašinu koja je koristila veštačku inteligenciju. Zvala se perceptron. Šta je taj perceptron radio? Ovako izgledao. On je znao da čita slova. Imali ste fotodiode koje detektuju crno, svetlost, ima svetlosti, nema svetlosti, ok. I ti ovde upališ slovo C ili slovo X. Kad upališ slovo X, fotodiode ovako se popale. Tamo gde nema svetla, one ne svetle. Gde vidi belo, fotodioda da signal, upali, da struju, razumete? I ti si sad trebao na ovom izlazu da imaš ovo je slovo A, ovo je slovo B, ovo je slovo C, ovo je slovo, razumete, slovo X, sve je trebalo da bude 0 osim slova X gde treba da bude kec. I oni su 60 godina uspeli da naprave mašinu koja je znala da čita slova. Ono što je tad bilo zanimljivo, to je što su oni kad su videli da su napravili mašinu koja zna da čita, oni su 3 problema stavili pred veštačku inteligenciju. Jedno je
da nauči da priča, drugo je da nauči da hoda i treće je da nauči da igra šah. I onda su rekli, kao da nauči da priča, to će biti par godina. Da hoda, za 7-8 godina sigurno ćemo napraviti mašinu koja hoda. A šah nikad neće znati da igra, jer to ipak visoko intelektualna igra, ne znaju svi ljudi da igraju šah i tako dalje. A desilo se totalno suprotno. Prvo što su radio, savladao si šah. I napravio si takve programe koje više nijedan svjetski šampion ne može pobediti. Više je glupo igrati šah kad imaš mašinu, kompjuterski program koji te pobedi uvek. Ali, da priča i da hoda čekalo se nekih 70 godina. I tek skoro je taj problem delimično rešen. Imate firmu Boston Dynamics. Ona je 2006-2007 počela da pravi one mule. Ako ste vidjeli veštačke pse, čiji je zadatak bio da, na kraju im je zadatak da dostave municiju i ostale potrepštine u rovove američke vojske. Za to će da se koristi. I danas to radi savršeno. Znači, može po bilo kojoj prepreci da trči, nema problem sa stepenicama, sa kamenjem i tako dalje. A 2007. smo se svi smejali kako to izgleda. Razumete? Malo ga pipneš, on padne. To više nije slučaj. Ovo je nešto što samo hoću vam pokažem kako to ide. Razvoj veštačke inteligencije u velikoj meri, kao što ste vidjeli, zavisi od toga koliko imaš procesorsku moć, koliko možeš tih neurona da napraviš. Ne možeš ti bubašvabu da naučiš da raspoznaje integrale i diferencijalne načine. Prosto ona nema taj kapacitet. Me kapirate? Znate, sad najnoviji superračunar koji pravi Google, koji će da radi samo u problemima veštačke inteligencije. Znate šta će da napaja taj superračunar? Oni grade, pored tog superračunara, grade 7 nuklearnih elektrana. Da možete verujete. Znači, 7 nuklearnih elektrana će samo da napaja taj jedan računar. A mislite šta će taj računar moći da uradi? I to ovako otprilike izgleda. Ti radiš i zakucaš u tehnologiju, tehnologija više ne može da isprati dalje. I onda dođe to kao zima u veštačkoj inteligenciji. Pa onda ti tehnološki izbaciš neke nove NVIDIA-ine kartice, počneš da radiš sa matricama i tako dalje, i ono opet krene eksplozivno ovako da raste, kao algoritmi koji se rešavaju su sve komplikovaniji i složeniji. I to što praviš je sve pametnije i pametnije, razumete? Ono što će definitivno da preseče ljudsku inteligenciju ovde, ono što ja mislim, to nek ostane, su kvantni računari. Znači, kad se pojave kvantni računari, sad kvantni računari imaju oko 127-8 qubita i to ću doći jedan dan da vam ispričam, to je izuzetno zanimljivo šta se tu dešava na tom polju. Kad se pojave kvantni računari, tada mislim da će biti daleko inteligentniji nego što čovek može da bude. A daću vam samo primjer. Trenutno na kvantnim računarima mogu samo 4 algoritma da se izvrše. I ti ako neki problem može da modeluješ tako da može u jedan od ta 4 algoritma se izvrši, to možeš da rešiš u sekundama. Taj najnoviji superračunar što pravi Google, što će 7 nuklearnih reaktora da ga napaja, njemu za neki određeni problem treba recimo 20.000 godina da ga reši. Šta mislite, koliko treba kvantnom računaru koji ima 200 qubita da reši taj problem? Pazite, ovdje je 20.000 godina. Šta mislite, koliko treba kvantnom računaru da reši taj problem? 3 minuta. Da možete verujete vi to, koje je to ubrzanje. Sa 20.000 godina, računar koji vi ne možete zamisliti kako izgleda, ni ja, ni vi, niko od nas, spustite na 3 minuta problem. I znate šta je isto tu kvantnih računara? Kad napraviš, sad imaš kvantni računar koji ima 200 qubita. I on je kao nešto jak, ima pametanje i tako dalje. Kad mu dodaš još jedan qubit, on je duplo bolji, duplo pametniji, duplo brži. Znači, sa svakim novim qubitom tebi duplo više, duplo bolje performanse dobijaš. Sad zamislite u ovom računaru običnom, imaš 4 giga rama, na primjer, i dodaš još jedan tranzistor za 1 bit. I ti dobiješ sa tim jednim tranzistorom duplo bolji računar. Znači, ti da bi ovaj računar koji ima neki procesor, ima neki RAM, da bi ga napravio duplo bolji, ti sve moraš da dupliraš. Da mi kapirate? A ovdje samo dodaš novi qubit i ti si dobio duplo bolju mašinu.
Ono što je zanimljivo, to je šta ćete vi da radite. U početku su bili ove ekspertski sistemi. Ekspertski sistemi su bili ovo što mi pokušali da definišemo sa i, ili i ne kolima, razumete? Znači, kola se parkiraju tako što postaviš ih paralelno sa onim plavim linijama, pa onda ideš unazad, pa pritisneš kočnicu, pa kad dođeš blizu. Kapirate, pokušavate da mu date spisak pravila. Tako su radili ekspertski sistemi. I to se videlo da to može sa nekim osnovnim stvarima. Kojim? Pa, ajde, čovjek je radio 160 sati ovaj mesec, satnica mu je 20 evra, nije imao slobodne dane, ima 20 godina radni staž i ti tako možda mu odrediš platu, razumete? Imaš pravilo kako da nekom daš platu. Međutim, za ove probleme, kao što sam sad rekao, kako ćeš da voziš autonomno vozilo, to ne može sa pravilima. To moraš da skupiš dovoljno podataka, to je big data, ovo, skupljali podaci. Onda su pojavili računari koji su mogli te podatke da obrađuju i onda je vama dat GPT, dat vam je Claude, koji je Atropicov, dat vam je Gemini, koji je Googleov, ili Llama, koja je Facebookova. To su vam veštačka inteligencija koju ti možeš da pozoveš i ona ti da neki odgovor. Znači, mi sad u IT-u kako rešavamo probleme? Tako što, na primjer, evo daću vam primjer, ja moram da, bili smo deo nekog startupa koji je detektovao komunalne probleme. Detektovali smo ove rupe na putu. I imali smo uređaj u kolima koji ima kameru i koji ide i snima i na našem portalu se pojavi da u, Cetinskoj ulici postoji rupa na nekoj geolokaciji. Mi smo ranije razvijali naš model koji je detektovao rupe na putu. Sad smo to zamenili tako što mi kad dobijemo sliku, mi pošaljamo GPT-u i pitamo ga da li ovdje ima neka rupa na putu. I on kaže ima i zaokruži nam gde. Znači, zato se zove foundation models. To su modeli koje smo mi dobili u neko nasleđe, ima neko tamo koji ih razvija dalje, ali mi ih koristimo. Pošto nema još dovoljno vremena, samo kratko, da vidite koliko se to brzo razvija. Iz marta 2024. ja sam pitao GPT, ako za 10 peškira treba sat vremena, koliko treba za 20 peškira? I onda bi on rekao 2 sata. A već u avgustu, od marta do avgusta, pitao sam ga za 10 peškira sat vremena, za 20 peškira kaže isto sat vremena. Znači, vrlo brzo uči. A kad dođu ovi kvantni računari, problem inteligencije je rešen. Ništa, to je to onda. Dragana je došla, što znači da završavam. Hvala vam puno, ljudi.